profesionalno. Vi ste, Olivera, koliko znam, 20 godina profesionalac. Čega se plašite da na sve ove optužbe koje čujemo još u prvoj rečenici od Olića pozovete Dragana Đilasa da odgovori? Zato što Đilas nije učestvovao na izborima. A da vas pitam nešto. Dakle, nije učestvovao na izborima, kao još neki lideri. Inače su bili svi. Da li je Knežević iz Crne Gore učestvovao na izborima pa ste leteli čak u London da radi? To je potpuno druga priča. To je interesantna priča za region. Često radimo priče iz regiona. Neće da vam kažu da tu međunarodnu zajednicu koju pomiju stanem da bismo se bolje čuli, ne čujem ni sebe od ovog čoveka koji leti u nekim fantomskim avionima dok deca padaju od gladi. Nemojte, molim vas, vi niste došli u duel sa mnom, nego ste došli u debatu sa svojim kolegama poslanicima. Ako ste profesionalac, obezbedite mi da govorim. To je njihova internacionalizacija. Ako ste domaćin ove emisije, ako želite da imate vez da je neko opet napustio, odlično. 3650 emisija informativnih samo na RTS-u 1, vaša kuća ima tokom jedne godine. 3650. Vaša centralna dnevno-političko informativna emisija, Magazin Oko, i u poslednjih mesec dana, dok traju navodni razgovori i dijalog i pregovori, znate šta je imala za vest? Evo ja ću da vam pokažem. Ovo je vaša programska šema. Znači, u vašoj centralno-dnevno-političko informativnoj emisiji Bik Jablan ima dve emisije. Formula 1 ima emisiju. Woodstock ima emisiju. Politički lideri, profesori, intelektualci. Pa dobro, svi da uređujete i emisije, i dnevnike, i ovu emisiju. Ja samo pokazujem da je ovo slika. Da je ovo slika kuće koju svi građani plaćaju. Vi ćete da uređujete ko će da dođe i šta će biti pitan. I kako će biti prilog. Ne možemo da govorimo. Više prostora ima biti. Hvala vam. Vratite temi. Gospodin Obradović u opoziciji.